a stiže mlade zvezde sa YouTube-a, malko možda kasne, mogu odmah na binu. Aplauz za Jaserštajna. Jaserštajn mora prvo da se fotografiše, naravno, da zabeležimo moment. Aleksandra, prepuštam ti reč. Ja, radi, radi, to je to. Dobar dan svima po drugi put. Cilj ovog panela je da pokažemo kako i pored svih kritika na račun novih generacija u Srbiji ipak ima talentovanih mladih ljudi koji marljivo rade na svojim projektima i time već na neki način utiru sebi put u bolju budućnost, otuda i naziv panela Ostvari svoj san. E, za početak bih zamolila svakog od vas da mi se ukratko predstavi i da kaže nešto o svojim dosadašnjim dostignućima. Možemo tebe, Nebojša. Zovem se Simić Nebojša, učenik sam treće godine elektrotehničke škole Nikola Tesla u Beogradu. Do sada ono što... Moje dosadašnje ostvarenje, jedno od većih, jeste učešće na internacionalnoj konferenciji mladih naučnika u Izmiru u Turskoj, gde sam osvojio srebrnu medalju za rad iz kriptografije, to jest iz računarskih nauka. Toliko o meni, možemo pređemo na Jovane. Može ovo ovako? Zdravo svima, ja sam Jovan Mitić, učenik sam četvrte godine 13. Beogradske gimnazije. Hvala. Imao sam dosta dostignuće vezano za nauku do sada, ali kao najveće bih naglasio zlatnu medalju na istoj ovoj konferenciji na kojoj Nebojša bio, samo iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine. Toliko o meni za sad, mislim da ćemo imati prilike ovih sat vremena da se mnogo bolje upoznamo. Zdravo svima, ja sam Nikola Cvejin. Neki me možda i prepoznaju, neki ne prepoznaju, ali verujem da ćemo se upoznati do kraja. Evo ovako, nešto šta sam ja uradio, pa ima jako puno stvari, tako da ću nabrojati samo neke. Preko 50 zlatnih medalja na prvi mest, na raznim takmičenjima prva mesta i tako dalje. Vodim dve firme, jedan je servis, jedno je cvećara plus proizvodnja cveća i tako dalje. Predajem u srednjoj školi, predajem na fakultetu, student sam četvrte godine fakulteta za menadžment. U Žablju imam svoje udruženje tehničke kulture. Vidim da će ovo biti dosta za sada, kasnije ćemo se još upoznati, ima toga još. Zdravo svima, ja sam Jovan Jovanović, bruco šarka tehničkog fakulteta u Beogradu. I do sada bi izvojao kao moje najveće dostignuće učešće na Međunarodnoj olimpijadi iz astronomije i astrofizike i na Međunarodnoj olimpijadi iz fizike, gde sam osvojio srebrnu i bronzanu medalju. Sam Igor Starčević. Vidao, a gde sto? Idemo u Karlovačku gimnaziju, završavam, nadam se. Pratim YouTube scenu i radim sa Jaserštajnom. I jedno od bitnih dostignuća je sada što učestvujem na Balkan Tube Festu, na koji treba da dođete svi. I otprilike to to. Moje ime je Milan Inić. Ja sam snimač kanala Jaserštajn. Ja sam nemam medalje kao ovi pretalentovani ljudi. Imam Silverplay bacan od YouTube-a. Postigao sam uspeh, pošto imam sad skoro 60 miliona pregleda na YouTube-u i preko 215.000 subscribera. I eto, uspeli smo zajedno sa svojim kolegama na YouTube-u da nekako stvorimo ovu YouTube publiku kod nas na Balkanu, to jest YouTube community. Tako da mislim da je to ogromno postignuće. I sad sam jedan od koautora Balkan Tube festivala, to je nešto prošlo desilo kod nas. Tako da, ćao! Sada, me čujete dobro?
Svi ste veoma uspešni i da kažem neki način poznati, ali želim da mi kažete nešto o problemima s kojima ste se vi susretali dok niste došli tu gde jeste sada. Znači, šta vam prvo pada na pamet? Šta je to što vas je najviše, da kažem, sputavalo? Kao prvo moje samopouzdanje, pošto sam po prirodi jako, jako stiljiv i danas sam jako stiljiv, ali nekako YouTube i povezivanje sa svima vama mi nekako malo otvorilo, ali evo, samopouzdanje, onda doživljavanje kritika, pošto imaš kritike na sve strane, pogotovo kad si online, i vreme. Vreme je ogroman problem, pošto sam trenutno i student na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, ima jako puno da se radi i još i privatan život i na neki način se nađe taj balans između privatnog života i eto, YouTube-a, to je toga što mi radimo. Jako je teško ostati isti, mislim da ne dozvoliš da te ovako nešto promeni. I eto, Igore? Ja. Pa, isto jedan od bitnih prepreka, jel, ovako što se tiče snimanja za YouTube, jeste motivisati društvo sa kojime radite, pošto ih, jel, niko ih ne plaća, niko ih, samo ih terate, to radi, kaže, dođi, radi to, ja snimam, ja ću objaviti, gotovo. I sad, oni to treba da rade bez ikakvog dobitka, jel, pre, mislim, na početku, sad smo kao svi poznati, jel, to svi gledaju, pa kao imaju neki, za kao navodno popularnost to rade, ali motivacija okoline jeste bila problem. Evo ti motivacija ispred tebe. A dobro, ne mislim za... Mislim za druga, da, razumeli smo. Jovan, ti? Mislim, dobro, ja sam imao sreće da nisam nailazio na te neke veće probleme. Mislim, najveći problem bio da se nađe sponsor za put u Indoneziju. I to smo uspešno našli, lepo smo se snašli i pored toga naravno savladavanje znanja iz matematike, fizike, astronomije koje je bilo potrebno za uopšte takmičenje na tom visokom nivou. Pa, ne znam. A što se problema tiče, pa ja zahvaljujući problemima i ja sam ovde. Moj posao jeste da rešavam nečije probleme. Nečije. Pravim robote koji pomažu ljudima u poljoprivredi, ne robote koji menjaju ljude u poljoprivredi, ne tipa Terminator i ostalo, to me ne interesuje. Interesuje me da roboti pomažu drugima, jednostavno da vrše uštedu i čuvaju njihove živote, a što se problema tiče, tog imate koliko god hoćete. Tako da, zahvaljujući tim problemima, ja sam ovde gde jesam. Sad, mnogi kažu da sam uspešan, ja još nisam stigao tamo gde ja planiram da budem, ali kako trenutno ide, mislim da ću stići vrlo brzo. Tako da do 25. bude milioner, a ostalo ćemo videti. Ja se složim sa kolegom pored. Mi smo svi ovde zato što čovečanstvo ima neke probleme. Bilo da su to problemi tipa, ne znam, zagađenosti ove planete, ratova, političkih problema ili jednostavno problema dosade koje momci ovde rešavaju svojim izvanrednim klipovima. Mi smo svi tu da te probleme na neki način rešimo, tako da u samom tom rešavanju problema vi dobijate neke svoje probleme koje morate da prevaziđete i to je najbitnija stvar. E sad, što se ono tiče problema sa kojima sam se ja susretao, pre svega to jeste kad idete na te konferencije i olimpijade da nađete sponzora, jer put u inostranstvo, pogotovo za nas u našoj zemlji, je izuzetno težak i ako nemate nekog ko će vas podržati, onda je potpuno iluzorno nadati se da ćete utrošiti 100% svog vremena samo na ono na što treba, već morate dati deo svoje energije i na maltretiranje oko nekih formalnosti. Druga stvar koju sam hteo da kažem jeste da kada počnete da se bavite naukom i kada radite nešto kako biste rešili tuđe probleme, morate bukvalno se postavite kao da ste vi rudar u rudniku. Jednostavno krenete da kopate po nekoj tematici i morate uložiti mnogo znoja, znanja, truda, krvi u nekom momentu kako biste došli do onoga što se nalazi ispod zemlje, što se nalazi ispod toliko slojeva, to je to neko zlato ili nešto vredno što hoćete da nađete. U suštini, pored svih poteškoća koje sam imao do samog odlaska na takmičenje, što se tiče materijalnih i ovih sponzorskog dela priče, to u suštini nije toliko bitno, zato što
smatram da ono što vas tera da tražite tog sponzora, da radite taj rad, da učite i da se mučite da bi ostvarili nešto, da bi ostvarili svoju viziju koju imate, motivacija za tako nešto je pravi problem. I ako nemate podršku okoline, ako nemate podršku prijatelja, porodice, to može da bude pravi problem. Iz prostog razloga vi nećete verovati u sebe, nećete verovati u svoju viziju i to će propasti jako brzo. Tako da, naravno, ja sam imao podršku svoje porodice, delom svojih drugova, ali zato sam imao i onu drugu stranu koja me sputavala. Svakako, uspeo sam nađem tu motivaciju, uspeo sam da izguram to do kraja i da ostvarim svoju viziju i nadam se da ću to raditi i do dalje, jer sve ti i dalje ima neke problema koje i dalje nisu rešeni. I sad opet pitanje za sve, možemo krenuti od tebe, Nebojša, da li ste očekivali ovoliki uspeh koji ste postigli? Pa, pored cele te priče, ne mogu kažem da sam išao ciljano da bi uspeo, to niko ne može da garantuje, ni vama, ni sebi, ni samo sebi, ali prosto radio sam u skladu s tim da uspem i uspeh sam i postigao. Očekivao nisam, ali sam se trudio i radio naporno da bi to ostvario. Kada radite nešto, prosto ne razmišljate o uspehu i to je ono što je ključno da biste taj uspeh i postigli, ali svakako morate verovati u sebe da ćete jednog dana biti uspešni, inače bez toga sve je propalo. E, sad uspeh. Ja sam malo pre već naglasio da ja još nisam uspeo ono što sam hteo, ali neki kažu da sam uspeo, bar gledajući većinu mojih vršnjaka. Motivacija za sve to, sasvim jednostavna stvar, moj prokleti inat. Stvar je jednostavna, sve krenulo još od osnovne škole. Ja sam u sedmom razredu osnovne škole dobio priznanje Ruske Federacije za najbolji patent i tako dalje. E sad, u osnovnoj školi sam imao nastavnika tehničkog, koji je bio prepametan čovek, znači, tako nešto ne bi poželeo nikome da ima. Čovek koji se razume u sve, pa čak i u tome kako se kuva ajvari, ako je nastavnik tehnički. Iz mog inata, jednostavno, terao sam sebe da učim više, da svaki čas budem ispred njega. To je dovelo do toga da osmi razred osnovne škole, ja na početku školske godine dobijem 5 za kraj godine, samo više da se ne pojavim. Samo da bi ćutao, da me nema više, on kaže, radio ne može da radi, bez struje, kaže, može. Nije bitno, ja sam napravio taj radio, to nije nikakav problem, bitno je da dokažem čoveku da to, ne može, da to što on kaže nije tako i time se vodim i dan danas, iskreno. Vidim šta je neko uradio, kaže, ja to je savršeno, ja kažem, nije. Uradit ću bolje i uradim bolje. Moja motivacija je u tome da budem bolje. Ideja je da svako od nas treba da bude najbolji u svom poslu. Jer malo pre bilo predavanje šta posle škole i tako dalje. Vidite, ako vi volite jednu stvar da radite, bilo to slikanje ili ovo što ja radim, rešavam tuđe probleme, u stvari prvo tuđ problem predstavim kao svoj i onda rešavam, sam sebi primim posla, budala. Ali, ako radite posao koji volite, kao što sam već rekao, nije bitno šta, potrudite se da budete najbolji u tome. Nema veze, postoje sjajni ljudi, postoje ljudi mnogo bolji od vas, budite bolji od njih. On je samo čovek, budite bolji od njega i svako hoće najboljeg pored sebe. Dok sam išao u osnovnu školu, nisam imao Bog zna koliko para, niti bilo šta, trudio sam se da budem najbolji. Kako sam postao sve bolji, ljudi su čuli za mene i sad kada okrenete ovo na zadnju stranu, vidite moju glavu. Taj časopis, zato što jednostavno sam se potrudio da budem najbolji trenutno i ljudi su me zvali da snimim reklamu, ljudi me zovu da radim razne poslove za njih, jednostavno se dogovorimo za sve i sad može da se uspe, samo morate biti najbolji u svom poslu. Bilo šta god da je to, budi najbolji od najboljeg i to ti je to. Sad, uspeh, te sam ja otišao s teme, to već ne znam, ne mogu da se setim pitanja iskreno, ali nešto sam odgovorio. Nadam se, bar blizu. Mislim, svakako sam se nadao uspehu, nisam ga očekivao, ali sam radio, mislim, to mi je bila glavna
motivacija za rad mi je bilo uspeh. Naravno, mislim, nikad se čovjek ne treba zasititi onim stanjem kakvim jeste, uvek treba težiti da bude što bolje. Mislim, jedno kad se čovjek ono bude zadovoljan onakav kakav je, onda tu prestaje sav napredak, mislim. I onda izgubi tu inerciju koju je imao, izgubi tu volju za rad. Tako da, ne znam, moj savjet je da nikad, mislim, ne da ne budemo zadovoljni samim sobom, nego da uvek tražimo način da samog sebe ono, poboljšamo nekako. Igor, jesi ti zaboravio pitanje koje je bilo? Pa onako malo mi beži, ali nešto o uspehu. Da. Pa, naš probitan cilj nije bio, jel, kao da uspemo, kao oni recimo sad su uspeli da naprave nešto ogromno, da firmu svoju vode i ta. Nama je bio cilj samo kao da napravimo sprdnju za nas i ovako. To nas je kao, jel, i dovelo do nekog uspeha u komediji, da ne kažem. Da ne kažem, hvala. Uspevaš i ovde s komedijom. Hvala. Pa evo, kao što je Igor rekao, mi smo ovo počeli preno 6 godina i radili smo 5 godina ovo bez toga da nas je neki velik broj ljudi pratio, tako da možda nije cilj bio kao, ha, želim da budem popularan, kao, ha, želim da me ljudi gledaju. Pošto to radimo, jer jednostavno to volimo. I ne bismo to radili 5 godina bez ikakvog feedbacka, da jednostavno to ne volimo da radimo. I velika je privilegija raditi ono što voliš. I kako da kažem, moj cilj jeste da na neki način utičem bar na jednu osobu, kao što su youtuberi koje ja pratim već godinama uticali na mene. Znači, kao što sam rekao, ja sam, kaznam za sebe, zatvorena ličnost. U osnovnoj školi sam bio taj čudak koji je stalno ćutao. U srednjoj školi sam opet bio ta osoba i danas sam takav. Nego jednostavno, u osnovnoj školi ja to nisam imao nekog ovako drugara s kojim sam mogao da se povežem. I gledajući youtubere, neko sam se s njima povezao i oni su me na neki način bili drugari. I danas su mi drugari. I želim eto da jednostavno stvorim odnos nekim i da bar nekog na neki način, neki čuvan način motivišem da nešto bar uradi u svom životu, pošto ono bukvalno svako nas može bilo šta da uradi. Ja uopšte za sebe nisam smatrao da ću doći do ovolike cifre i dan danas ne verujem. Ali da, mislim, YouTube nije posao, nego je način života, što bi rekao Cile. I ako makar na jednu osobu pozitivno utičem, onda mislim da sam uspešan. Nisam sad uspešan ako imam 1000 pregleda, 1000 pregleda, jer to su samo cifre. I eto, that's it. Sada imam pitanje samo za Milana i za Igora. Znači, s obzirom na to da su youtuberi tek malo nešto kasnije postali popularni u našoj zemlji, koliko ova naša država utiče na vašu popularnost i šta mislite, koliko bi vaš, da kažem, YouTube život bio drugačiji da negde drugde ono, živete, ne ovde? Pa evo, trenutno se ne primećuje neka razlika za da li smo youtuberi iz Srbije ili ne. Pre godinu dana, mislim do pre godinu dana, se baš osjećala ta razlika, pošto je kod nas YouTube i ceo taj online svet bio skroz nepoznat, strano selo, znači skroz strano selo. Kao što je internet pre zaživao u nekim državama, tako je YouTube kasnije zaživeo. Ali mi trenutno proverili smo... I'm sorry, izvinite što pljujem po mikrofonu. YouTube je došao, bio je YouTube London Summit ovde kod nas u Beogradu, gde su došli bukvalno iz headquartersa iz Londona i rekli su nam, spram statistika u cijelom svetu, Balkan je trenutno na 3. mesto što se tiče community, što se tiče ljudi koji prate YouTube. Tako ljudi, mi smo na 3. mesto na svetu. Znate šta je to? Dobro, ali na svijetu, znači imate Ameriku, Veliku Britaniju, Balkan. Šta ćete više od toga? Ono... Te pitam sad, da li mislite da ste vi doprineli tome? Pa naravno, ne mislim sad, wow, ja sam što doprinao tome, ili vi ste već doprinao tome, nego svi zajedno. I ne postoji to neko rivalstvo na YouTube-u. Pošto mi nismo neki TV program i kao, ej, u 9 sati uveče nam je emisija i sad ne smemo dozvolimo da gledaju bilo šta drugo, pošto... Zbog sira da gledaju u 9 sati. Pošto ovo što mi postavimo se uvek nalazi online. I svako ko je aktivan na YouTube-u, svako ko prati YouTube, svako ko priča o tome je doprinao svemu ovome. Mislim, i vi ste doprinali, i mi smo doprinali, i čak i oni hejteri, i oni su doprinali. Mislim, slažem se, ja hejtujem neke svoje klipove. Evo, postavio sam juče novi video. Ja se već danas ne slažem sa nekim stvarima što sam rekao. To je neka kletva YouTube-a, jer ono što postaviš uvek će biti tu, a čak se ne ti sam nećeš složiti s tim sutradan.
ali bar je to neka perspektiva, neko će se bar složiti s tim. I eto, yeah, aplauz za sve vas. Rekao je sve, ja se predajem šta ću. Super. Ja imam pitanje za naučnike. Zašto ste izabrali te oblasti koje ste izabrali za istraživanje? Šta vas je navelo? Zašto vas baš to zanima? Možemo redimo, ne bojš, hoćeš od tebe da krenem. Ili ćeš ja da krenem prvi pa da... Ajde. Evo, opet ja, filozofija i ostalo. Pa, zašto sam izabrao? Nisam ja u principu ništa mnogo birao. Kad sam bio mali, to su bila ona sjajna vremena, ne znam, neki se sećaju, neki znaju, neki ne... Sjajno vreme bombardovanja. Nema tu, Bog zna šta puno da se radi, imate sankcije i ostale gluposti, još što su bile usput 93. Dobro, nisam baš mogao 93. ništa da radim, da recimo 95. Jednostavno, nemate s kim, nemate čime da se igrate, birate šta hoćete, sklapate, rasklapate, pravite nešto novo. Moji roditelji se trudili da mi kupe neku igračku, ne znam ni ja šta, i onda donesu to, ja ne znam koliko su morali da rade da mi kupe neki daljinski, to jest autis na daljinsko upravljanje. Oni su to doneli, ja se igram možda, hajde 10 sekundi, ako je bilo puno, ja to rasklopim sve, kosu su se iz glave počupali. Tako sam ja počeo, jednostavno, po mom mišljenju ja volim jedinstvene stvari, čak i melodija na mom telefonu, posebno sam našao lika koji se bavi komponovanjem i tako dalje da mi namesti jedinstvenu melodiju, jer hoću da budem jedinstven i hoću jedinstvene stvari, zato ne očekujem ni da mi neko drugi napravi nešto, jer ako je neko drugi napravio, to znači ja imam, ali i on ima, to nije ono što ja hoću. Napravit ću sam, napravit ću da bude bolje, ja vidim svoje probleme, hoću da to bude bolje. Tako da nisam ja birao tačno čime ću da se bavim, tako sam naučio da živim. I dan danas isto to radim, pravim nove stvari. E sad, to... Moram da kažem da nisu sve stvari koje napravim korisne. I ne bi smele da budu korisne, ima ono što su apsolutno gluposti i služi isključivo za zabavu. To treba svima da bude jasno. Bar, ja se ne bavim nekom naukom, meni nauka, razvoj, da menjam svet i ostalo, to mi nije bitno. Ja svet čak ni ne razumem, prvo hoću da ga razumem, pa onda ću da ga menjam, ako me ne bude mrzelo. Ali menjati ceo svet nema smisla, menjate svoje okruženje i svet u kojem vi živite, to ima smisla i pravite ga onako kako hoćete. To je jedino bitno. Sad, opet kažem, nisam ja ništa izabrao, ja samo tako volim da živim i na taj način funkcionišem. Sad, izbor, to je vrlo čudna reč, mislim da moramo da se zapitamo da li postoji slobodan izbor uopšte u našem životu i ko smo mi u stvari da biramo šta će sa našim životom biti, ali evo imam zanimljivu jednu priču, jedan moj prijatelj, stariji čovek, pričao mi je kada je bio tako klinac naših godina, završio je srednju školu, jel te, hteo je da postane hirurg, i proslavio sa svojim drugarima maturu, otišli, napili se. Čovek umjesto da ode da upiše medicinski fakultet, ušao u pogrešnu zgradu, evo ga i dan danas je mašinski inženjer. Tako da, kad pogledam njega kako čeprka po onim uređajima, zahvalim se Bogu, kažem koliko je života spašeno time što on je otišao na hirurgiju, ali... no šalu na stranu, mislim da ne možemo mi mnogo šta da biramo, nego moramo da pustimo život da nas nosi. Ne znam da li ste nekad bili na raftingu i da li znate kako to izgleda. Prosto, vi ste na jednom splavu, vi ste bukvalno na par dasaka, pustite reku da vas nosi, a na vama je samo da ostanete na tom splavu, da se ne naklasite. Tako da, toliko od mene. Što se tiče izbora, ja mislim da stvar kao izbor ne postoji. Da prosto mi nismo napravili taj izbor. Na taj naš takozvani izbor su uticale mnoge stvari, okolina, roditelji, čak i vaš kućni ljubimac, otko znam kako, ali nekako jeste. Prosto to što, čime se vi danas bavite, čime se bilo ko danas bavi, jeste stvar vašeg identiteta i ono što ste vi. Tako da, u skladu sa time i ja se bavim, ne bavim se konkretno kriptografijom, ali to je deo mog identiteta. Kriptografija je prosto faza u celoj toj priči, zato što
je kriptografija kao grana u računarskim naukama jedna od najtežih oblasti zato što zahteva više drugih oblasti. Tako da, ako bih želeo da naučim kriptografiju i ako naučim kriptografiju, znaću još pet oblasti sa strane, što je dobro. Tako da je to najefikasniji način da se nauči nešto i zato sam izabrao kriptografiju. Ja nisam matematičar, ja nisam matematički genij, nisam toliko obdaren za matematiku, ali imam sada alate, bukvalno u sklopu svog mozga, takozvano, da prosto mogu da vidim neke probleme i da svoje vizije, svoj san ostvarim uz pomoć te komplikovane matematike ili bilo čega drugog. Pa ja ne znam da ste me možda pitali čime bi se bavio pre 10 godina, rekao bi vam slikar ili bi vam rekao muzičar, mislim, ne znam. Ja ne mogu baš da se složim da mi nemamo izbor u tome, mislim, jeste da dosta sredina utiče, ali ja sam, na primjer, između, kad je trebalo da se bira koja će srednja škola da se upiše, ja sam stvarno bio na nekoj toj raskrsnici, na primjer. Ja sam išao, dosta sam išao u nižu muzičku, tome mnogo sam voleo muziku, svirao sam gitaru, stvarno sam želao da postanem muzičar, međutim, stvarno sam takođe želao da crtam, to me takođe mnogo privlačilo, a takođe me i ta neka nauka najviše privlačila, tako da stvarno je bilo vrlo teško napraviti taj presek, mislim. A i sad je pitanje da li se mora napraviti taj presek, mislim, ja sam samo odabrao šta je primarno, mislim, ja i dalje mogu da uzmem papir, da nacrtam nešto ili da uzmem gitaru, osviram nešto. A to kako sam odlučio da se bavim naukom, to je ono, ne znam, to je, valjda to je od kad znam za sebe, mislim. Meni je najveća fascinacija bila kako radi televizor, na primjer, sad ja nisam mogu da otvorim televizor kao, evo, moj. Ja jesam. Pa dobro. Nije bilo dobro. Nego, na primjer, baš me to zanimalo i šta sam radio, ja sam uzeo jedan magnet i stavio ga na ekran. I onda se desilo se da se javili neke boje, neki paterni su se javili tu, neki oblici. I sada čovjek može ono mnogo stvari da izvuči iz toga kako radi televizor. Da, na primjer, tu ima nekih obojenih metalčića koji se pomeraju uz magnet, što sam ja prvi put pretpostavio, što je bilo na kraju pogrešno, ali u suštini to je fizika, mislim, čovjek ništa ne može da prisustvuje indirektno, sve mora da bude, sorry, direktno, sve je indirektno, sva merenja su vršena indirektno, sve, čovjek mora da bude pametan kako da, e sad, izvuče kako radi televizor, a da ga ne otvori, mislim, da ga ne upropasti, mislim, suštini. E sada, ja imam isto jedno pitanje za naše mlade naučnike, to je da li pratite kanal nekog youtubera i da li biste se usudili da sami snimite skečeve kao što oni to rade? Ko će prvi? Bilo ko. Pazite šta govorite. Mogu. Šalim se. Pa mene sramota da kažem da ja imam par tih, jedan svoj kanal gde snimam te neke privatne klipove sa svojim društvom, ali ovaj, ne bih baš volio da ljudi to gledaju, to su neke baš onako sprdnje, pa ako bude bilo malo više toga, šta znam, možda kontaktiram nekog od njih dvojice, pa uradimo nešto zajedno. Zovi. A da li pratim druge? Da. Mislim, obavezno. Čovjek je društvena životinja, tako da obavezno mora da gleda šta drugi rade, jednostavno tako funkcionišemo. Pratim, uglavnom to su neki Britanci, oni apsolutno nisu normalni, kao što je svima poznato. Ako ima Britanaca, nemojte da se ljutite, ja to čisto gledajući vaše video snimke. Ima veze dosta sa naukom, naravno to su neki inženjeri i tako dalje. A da li bi sam snimao tako nešto? Pa uvijek sam se pitao da li su ti ljudi normalni. Nismo. Ali šta je loše ako nisi normalan? Ne. Dobro je biti nenormalan. Slažem se u potpunosti. Naprimjer, ako pitate moje društvo, od kojeg najverovatnije ne može da se sastavi nikakva firma, ali može jedna dobra ludnica da se sklopi, onda bi oni rekli da ja definitivno nisam normalan. Svako od nas ima drugačije poglede, viđenje stvari i svega, tako da ja lično ne bih mogao da snimam tako nešto, jer nisam za to. Ja volim da radim sa decom, volim da radim u društvu sa drugim ljudima, zato sam i pokrenuo udruženje gde radim sa decom. Jednostavno, učite druge
druge ljude, da drugu decu, da budu bolja, da svoju maštu koriste, da to nije ništa loše. Ja ne znam načina koji bi to izveo preko YouTube-a. Oni znaju i zato to rade. Oni inspirišu druge, ja sam gledao vaš. Tako da, smatram da svako treba da radi ono što voli i što najbolje zna. Tako da, oni rade svoj posao sjajno. Verujem, ako bi počeli da rade moj posao, bilo bi im jako zanimljivo. Kao i meni jako teško, posao. Svaka čast tebi. Ne, sjećam se šta sam pričao, to nije ni bitno. Pričao si o nekom cirkusu. Znači biti nema veze. Ludnici, nema veze. Dobro sećam. Ludnici i cirkus, to se svaki dan. Ludnica i cirkus su bili. Da, to imamo svaki dan. Nego, sad kada je spomenuto igranje košarke i fudbala i tako dalje preko tableta, to je stvarno tačno. Ajde kad završamo slikanje svoje i ostalo. Thank you. Ne viđa se ministar svaki dan. To je tačno, ne viđa se ministar svaki dan, ovo je očekivana reakcija. Hajde da vas zamolim samo da ipak pratimo program, ministar mora da ide, a mi moramo da nastavimo. Imate reč. Puštite Hvala. Čovjeka da ide. Pozdravi za ministra i od nas. Da, evo i kolege, pozdravljam ministra. Pa evo ovako, što se toga tiče, stvarno, bez obzira što mi, naučnici, kako god već zovete, kako nazovete, informatičari, kompjuterski štreberi, kompjuterski zaluđenici, vrlo je bitno da se bavite sportom. Ja znam najbolje to, jer do pre 7-8 meseci ja sam imao 115 kila. To je kad imate toliko kila da ne možete čarape da obujete zbog stomaka. Ozbiljno. Tako da shvatio sam koliki sam idiot i da sebi uništavam tako zdravlje, sport je izuzetno bitan. Onda sam krenuo uz određenu motivaciju i tako dalje, to neću spominjati, bar ne ovako javno. Krenuo sam jednostavno bicikli obožavam, pre sam vozio samo nikad na ovaj način. Ja volim ekstremne sportove, to nije normalno. Bukvalno za ovo leto nemam pređeno kilometra koliko sam hteo, svega 1000 i nešto. To nije koliko sam ja hteo, hteo sam da odem da posetim grofa Drakulu u Transilvaniju, međutim nisam stigao, a i Drakula neće nigde biti tamo sledeće godine. Mnogo boksi i mnoge stvari koje sam počeo da treniram, moram da vam kažem da se mnogo bolje osjećam. Osjećam se ovako, debeo, super stvar, možete pojedete puno slatkiša, ali nije ništa zdravo, srce mi nije bilo kako treba, pritisak zbog stresa i ostalo, i ministara i ostalih, koji su mi pomogli u tome da mi skoči pritisak. Pa šteta što čovjek otišao, ja zaboravio da kažem. Pa jeste, ja zaista imam jako puno posla sa političarima. I postoji jedan jako veliki problem, politika je nauka i filozofija, a jedan čovjek nije nauka, tako da ovo što oni rade to je nešto drugo, ali džabe kad je otišao, sad nema smisla da govorim. Da, jednostavno, bitno je da se bavimo sportom. Jedna devojka ovde iz publike se bavi plesom, što je vrlo zahtevna stvar. Ili bavite se bilo čim, morate da pazite na svoje zdravlje. Baviti se naukom ili youtuberi, vidio sam puno debelih youtubera, oni izgledaju skroz okej. Vrlo je bitno da se bavite sportom, da svoj organizam uvek držite na visokom nivou, bez obzira koliko vam mozak brzo radi i sve ostalo, ako je vaš organizam jako loše, bolje se slobodno ubite odmah, ne bi morali sami da prolazite kroz sve to. Tako da, bavite se sportom, batalite tablete i ostalo. A to što nabildujete palčeve, to vam neće mnogo pomoći, morate ipak da se bavite sportom. E sad sam ja baš otišao. Hvala Nikola. Jovane, da li bi si ti usudio da, jesi ti odgovorio na pitanje, ne mogu sad da se sedim. On je odgovorio. Sada ću, molim ti ne bolj. Ako nije problem, posle njegovog izlaganja, mogao bih da dodam još par stvari. Prva stvar kad si pominja da su naučnici ludaci ili nešto na tu foru, mislim, naravno, nema nauke bez ludila, tako da ne usuđujte se ako niste blesavi da se bavite naukom uopšte. Ali što se tiče sporta, Jaser i ostali momci bi mogli da snime neki, evo, predlog. Neki svoj klip na nekom terenu, u bazenu, na bajsu, nešto, što da ne, ha? Malo promocija sporta. Može, why not? Pa eto. E, Bojša, hoćeš ti moliti odgovoriti na pitanje? Konkretno se vratimo na pitanja koje su postavljena. Da li neko ima pitanje iz publike ili... Okay.
U suštini, nema mnogo dobrih YouTubera na YouTubeu, da se složimo. Postoje dobri, ali postoje i mnogo onih koji to komercijalizuju i koji postoje to rade. Postoje dobri i onda ja srštajim. Koji komercijalizuje to? U suštini, jedine YouTubere koje ja pratim, mislim, pratim dosta kanala, ono što se tiče muzike i tih stvari, ali YouTuber kao YouTuber, ne znam da li ste čuli Vsauce. Morate gledati Vsauce. Nauka i Vsauce, to je najbolja kombinacija. To je u suštini popularna nauka. On neke stvari, jako komplikovane stvari iz nauke, fizike, matematike, pokuša da objasni na neki zanimljiv način. Naravno, to je mnogo više slikovito nego što jeste precizno, ali opet je zanimljivo. Kanali kao Number File, Computer File, to su... U Number File-u se pojavljuju mnogi bitni matematičari, na primer. Naravno, isto kao, slično kao Vsauce, imaju te zanimljive crte, ono, neke zanimljive pojave u samoj matematici opisuju i to, ja mislim da takvi kanali treba da nastave da se razvijaju, jer prosto inspirišu neke ljude da razmišljaju malo drugačije nego što su navikli. Imam predlog za vas, zašto vi napravite kanal ovde kod nas, kao Vsauce, i na zanimljiv način predstavite nauku? Konkretno, ja sam zauzet čovek, tako da nemam vremena za... Voleo bi da se pokrene nešto na foru bloga, zajednice, ali za to je potrebno mnogo više ljudi nego ja. Uvek je potrebno više ljudi. A zato, ne stvarno, ozbiljno kažem, razmislite o tome, to bi bilo stvarno jako dobro. Zašto svi ne udružite pa ne sarađujete? Da. I mi smo jako zauzeti. To će baš biti uvodnica. Ne, ali ozbiljno, najozbiljnije kažem. Ili samo da napravimo titul za već postojećih 10.000 kanala koji se bave tom tematikom. To nije dobro. To nije dobro. Bolje da napravimo nešto svoje, jer isto što, kao što Nikola veruje da nešto što on može da napravi je bolje od tuđeg, tako ja mislim da bi trebalo i mi da radimo. A sad... Ostaje, treba osvežiti nešto. Ostaje da se napravi taj tim, ako će se to raditi. Ne znam, ideja jeste dobra, ali ostaje na nama. Jovane. Pa ne, mislim, ja bih samo volio da dodam da je to vrlo važno. Na primjer, svi ti kanali se bave promocijom nauke među mladima. A sad, mislim, ja imam utisak da je nauka baš neka, dobro, ne baš tabu tema, ali nešto što ljudi misle da je, barem mladi, misle da je to nešto što je previše teško, da oni tu ne mogu da uspiju, da je potrebno puno truda, puno ludila, puno rada. Ali ne, ali mislim, ti kanali pokazuju matematičare, naučnike, mislim, u njihovom okruženju kako oni radi, stvarno, to je fantastičan kanal. Svi ti kanali, dobro, više Number File, Computer File nego Vsauce, ali svi ti kanali su stvarno veoma dobar način da se promoviše nauka. E sada, mislim, ja takođe smatram da čovjek treba da radi ono što voli. Mislim, ja ne bih volio da se eksponiram, to stvarno potreba je ponovo baš veoma poseban sklop ličnosti, za to svaka vam čast, momci. Evo ništa, ja znači, ja sam preplaćen na tvoj kanal, nema na čemu. Ja se ne bih usudio da pristupim nauci, pošto bi možda nešto loše napravi. Mada moram da budem iskren, nisam čuo za tebe do našeg susreta u Novom Sadu. Stvarno? Majke mi, da, stvarno. Wow. Dobro. Hajdete se na kao. Dobro, jako. Dobro, ne znam nešto, mislim. Ne znam. Samo nastavi. Onako. Takođe. Dobro. E sad pitanje za YouTube-ovce. Da li biste i za koju cenu pristali da možda učestvujete u nekom reality programu? Ni za kakvu cenu. Ne, ozbiljno. Ne laži. Mi nismo reality. Sve ima svoju cenu. Ne, ozbiljno. Jako sam se prodjerala. Ne, najozbiljnije. Čak su i pristupili, dobro znate, gastu za YouTubere pristajati na reality show. I onda se zvali našeg kolegu Niksu. Niks je snimio svoj odgovor. Gde je pričao s njima preko telefona. Kao, aha, kad treba da dođem? Oni njemu kažu utorak. On kao, au, tada radim grudi. Ponedeljak. Kao, tada radim grudi, ajde radim noge pa da mogu, ali izvinite. Ramena, ne noge, ali dobro. Žalim se. Odkud znam, shut up. Ne, sve o svemu, ne. Ja bih da ostanem na YouTube-u, pošto je to platforma koja mi odgovara. E sad, ne bih pristao nijakakvu ni TV emisiju. Čak smo dobili ponude od nekih
velikih TV kanala, ali ono kao no thank you, pošto to bi onda značilo da moramo da uđemo tu ogromnu produkciju, da prođe kroz milion filtera naše ideje, ono na kraju to uopšte ne bude naše, nego bude njihovo, pošto oni moraju da kažu, ipak nam se ovo ne sviđa, da li može ovako da bude, ovako da bude. Ovaj, da, čak smo i nekad tako imali kontakt sa nekim kompanijama koje su zahtevale nešto da se njihov način uradi, ali evo imamo sreće što se Fanta kontaktirala, pošto snimamo ono ekstra odnos, bukvalno dozvoljavaju da mi radimo stvari na svoj način. Pošto YouTube je mesto gde ono možeš sebe da predstaviš, ono što ti voliš i može se još nekom to svidi na neki čudan način, I don't know. Koje je bilo pitanje? Ne, pobeguće pitanje. Pitanje je nešto za reality. Nema real, no. Igor je zapamtio koje je bilo pitanje. A ja mislim, baš suprotno od njega, ja mislim da bi otišao neki reality. Mislim... Zašto se ja družim s tobom? Pa ne, ali ne, nema veze sa cenom, jel, nego iz sprdnje, jel? Mislim, ti ljudi su... E, odemo tamo i bukvalno... Bilo bi zanimljivo šta se tamo dešava svaki dan i šta... Možda budeš tamo sve, onda ljudi kažu kao, wow, postoji jedna normalna osoba tamo, wow. Ne, nego te tuče svađe i... Ne, što još znači biti normalan? To znači kao, normalan si ako radiš ono što drugi zahtevaju od tebe? Ili šta? Da li neko zna šta znači biti normalan? Sad ja, mislim, ono... Šta normalno znači moraš da pratiš sve fudbalske utakmice koje drugi, normalno znači moraš da slušaš grand muziku koju tvoj razred sluša, normalno znači moraš da pratiš standarde koji su oko tebe. Mislim... Svi imamo pravo bukvalno da imamo svoj ukus. So, yeah. Hvala. Znam da nije povezano, ali hteo sam to da kažem. Milan, imam pitanje jedno za tebe. Da li razmišljaš o tome da svoje klipove kreneš da snimaš na engleskom jeziku i da li počneš da osvajaš to globalnu scenu? Moj prvi kanal je bio na engleskom, nešto mi se upalo u usta, dobro, sorry. Ja inače, znam da zvuči jako čudno, ali ja razmišljam na engleskom. I uvek moram da prevedem, moram sve te reči da prevedem na srpski pre nego što ih izgovorim, to je jako naporno. Da li još neko razmišlja na engleskom ovde? Da. Dobre, uvek razmišljam na engleskom. Još tako nekad primetim u svojim klipovima, užasna mi je gramatika, srpska gramatika, pošto i baka mi je Mađarica i onda sam na neki način to od nje nešto pokupio. Znam da grešim što se tiče gramatike, moram da poradim na tome, pošto ljudi slušaju šta pričam, ne želim loše gramatički da utičem na ljude. Koje je bilo pitanje? Da li ćeš reći na engleski jezik? Pa evo svojim klipovima tako ubacim neke engleske fraze i vidjet ću to što je evo Danny iz Gradual Reporta, će sam malo više boraviti ovdje kod nas i s njim će malo više snimati. I sad pre dva dana sam ponovo video Epic Rebels of History. Da li neko zna Epic Rebels of History? Popazam se na binu i s njima sam pevao. I setili su me se sa Vidcona, tako da možda stupim u kontakt ponovo s njima i možda nešto sa njima snimam. Ne znam, postoji mogućnost, tako da... Možda? Dečko je protiv ustava. Evo, ti dobro. A ono, neguj ćirilicu i ti fazoni, akcije, ništa. Pa. Ne, ipak, Balkan je naša publika i znam da dosta vas, ne vas, znam da vi znate, ali dosta mladih ne zna engleski. Pošto ja sam odrastao uz Cartoon Network, gde je sve bilo na engleskom. I sad je sve sinhronizovano. Onda idem kao bioskop, kao, ho, sad ću gledam How to Train Your Dragon, drugi deo, sinhronizovano. Ali dobro. Jesi tako Kung Fu Panda, hoću čujem Jack Blacka, niću čujem, ali dobro, nema veze. Žalim se, ne, dobro je i kad je sinhronizovano, normalno. Ali, evo, crtači su razlog zašto uopšte znam engleski. Pošto ja sam sa 5 godina bukvalno bolje pričao engleski nego srpski. Da, danas bolje pričam engleski nego srpski. I sledeće pitanje? Ja sam ako pitanje iz publike? Ima plauzi u nebu, dobro. Sad imam pitanje za naučnike. Da li mislite da ima uopšte svrhe ulagati u nauku kod nas? Realno. Ulagati kod nas u nauku, postoje dve stvari. Šta vi hoćete od te nauke? U stvari, kako vi vidite nauku, kako mi vidimo nauku? Normalno da ima svrhe sad. Da li se ulaže dovoljno? Postoje jako velika sredstva koja se u ovoj državi izdvajaju za nauku. Međutim, gde ona završi, to nećemo da pitamo ministra. Pošto je otišao. Da, nažalost. A mislim da on ne bi imao neki odgovor, zato treba nam drugi ministar.
Ali dobro. Vidite, ja smatram da niko, naravno ulaganje u nauku i sve te stvari, sve to ok, ali na koji način ulagati? Ovde niko nema plan, svi krenu da pričaju, ljudi, ovde ne valja nauka, ovde je nauka na rubu propasti i tako dalje. Ali niko nema nikakvo konstruktivno rešenje kako da, gde taj novac usmeriti, na šta usmeriti. Ja ne vidim u čemu je problem, zašto se ljudi ovde žale. Ja jednostavno znam da od tog, da taj način nema ništa i ulažem sebe, svoj rad, svoj novac u tu nauku. Obrazujem decu, ulažem svoj novac koji zarađujem na druge načine, sva deca koja dolaze kod mene sve besplatno. Ja na taj način ulažem u nauku, neka i drugi krenu tako. Državu će kad tad biti sramota da ljudi sami sebi plaćaju sve to i jednostavno će reći dajte da radimo nešto. Ovako njih niko neće naterati. Jednostavno, to što mi kukamo, od tog nema ništa. Ima smisla, mi smo jedan sjajan narod. Ne, zaista jesmo. Svako koga sam upoznao iz Srbije ima neku ludu ideju. Koja, mislim, to je stvarno na granici ludila skoro sve. Ali ako se potrudi, verujem da sve to može da uspe. Mnogi patenti koje mi danas koristimo, izmislili su naši ljudi. Bukvalno naši ljudi, što mi prvo padne na pamet, mašinica za šišanje, naš čovek je izmislio, a to ceo svet koristi. Naši ljudi su izmislili jako puno stvari, samo što kod nas to, problem je i drugi ljudi i sve ostalo, naši ljudi su izuzetno pametni, izuzetno sposobni za improvizaciju i tako dalje, sposobni da reše problem u bilo kojoj oblasti. Tako da kod nas definitivno ima smisla ulagati u nauku, samo moramo definisati šta je to nauka, u šta hoćemo da ulažemo. Sad kad spomenemo nauku, ljudi, znate li vi šta je nauka? Nauka je i računanje zadataka matematičkih i putovanje na Mars i onaj oč filter što imate da prečisti vodu i to je nauka. Ljudi, sve je nauka, morate da definišete šta hoćete u stvari. Novac ne može da se ulaže u sve. Sad, normalno da će uvek jedna strana biti ugrožena, ali moramo da definišemo šta nam je bitno, šta nije. Danas je popularno IT, programiranje i sve ostalo. I zaista se ulaže dosta novca u to. Mnogi se obrazuju da bi bili programeri, sve to, ne slažem se da se ne ulaže. Ulaže se dosta, međutim na malo drugačiji način. Prvo, mi moramo sebi, kako je kolega već rekao, moramo da stvorimo naš identitet kroz sve to i onda da ulažemo sami u sebe, jer ako budemo očekivali da nam drugi daju nešto, to je isto kao da roditelji biraju školu za nas. Moramo sami da smislimo šta hoćemo od toga, nauku kojom se mi bavimo i to je to. Ima smisla ulagati, naravno, ali prvo moramo da ulažemo sami u sebe, pa tek onda će drugi ulagati u nas. Hvala. Konkretno za nauku i za IT, što je spomenuto sada, smatram da makoliko vi novca uložili u nešto, makoliko, znači pričamo o milijardu, nećete obrnuti gravitaciju, na primjer. Ne može. To su zakoni fizike i gravitacija vuče ka sebi. Ja se ne slažem. Prosto, nauka se ne popravlja novcem i nije novac sredstvo i nije novac... Sa ovim se slažem. Nije prosto novac neko sredstvo s kojim se stvara nauka. Ono što treba da se uloži u nauku je one dve stvari koje su nam date od momenta kada smo na ovoj zemlji, a to su potencijal i vreme. Kako koristimo svoj potencijal i kako raspolažemo svojim vremenom definiše stvari koje ćemo učiniti tokom života. Ako si ti talentovan pijanista, na primjer, bilo ko. I ako, na primjer, se ne boriš za taj san da postaneš jako dobar pijanista, nego, ne znam, učiš matematiku i programiranje, zato što je to danas unosan posao, onda ćeš protraćiti svoje vreme, potencijal ćeš zadržati, vreme će proći, ti nećeš biti pijanista, a mogo si, bit će ti krivo, imaćeš para, ali ćeš biti prazan. To je poenta. Zato što vi, svako od nas, mora i ima obavezu da donese ono najbolje što može. Novac je samo sredstvo koje će učiniti neke stvari lakšim, ali ako vi nemate motivaciju, želju i viziju
kako da uradite nešto, ma koliko novca bilo tu, to je beskorisno. Pa dobro, ja se sa Nebojšom u neku ruku slažem, ali opet čovjek može da bude rođen sa potencijalom da bude novi Chopin, otko znam, ali ako on u životu nije video klavir, on neće znati da svira, mislim, samo tako. Mislim, uvek će postojati potencijala, uvek će postojati dobrih, pametnih ljudi, bilo gde, u kom okruženju, mislim, da li to bila Srbija ili bilo koja zemlja, ljudi su takvi, ali jednostavno, ako nema sredstava, nema napretka. I naravno, treba ta sredstva da se ulažu planski, da se tačno zna za šta se, mislim, gde se šta ulaže i tako to. Međutim, ja bih sada iskoristio, mislim, meni je žao što nisam imao priliku da se zahvalim zapravo ministru Udovičiću lično, zato što je on sa njegovim fondom za mlade talente, mislim, dosta, ne znam, on, mislim, te njegove stipendije su, na primjer, meni bila jedna od mnogih motivacija, stvarno, mislim da je to što on radi fantastično zarad promocije nauke, neko može da se slaže s tim, neko može da se ne slaže, ali, mislim, tako je kako je. Izvinim. I eto, vidite da se ipak novac ulaže i sve ostalo. Postoje te stipendije, postoje to što mi ne radimo na sebi, da stignemo do toga, to je naš problem. Evo, momci su elaborirali... Evo, vidite, spava mi se rano ujutro. Dakle, momci su razradili ovu temu na svojstven način sebi i mislim da ovde nema šta mnogo da se i doda, ali... Mislim da su oni svako na svoj način samo, da kažem, razradili jedan sloj, jedan aspekt ovog problema i mislim da je on u svojoj suštini mnogo složeniji, da tu postoji jedna sprega ekonomije, volje, novca, ne znam, vremena, potencijala, što je Nebojša rekao, stipendija, nauke, jednostavno sve je to povezano u takvu mrežu da mi ne možemo za ovih sat vremena to da razradimo, a kamoli da dođemo do nekog konkretnog zaključka, tako da Da, mogli bismo i na kafu. šta sam hteo da kažem jeste da prosto sve u ovoj državi može. Imamo talent, imamo dakle talentovanu decu. I ne samo decu, imamo, ajde, da se ne fokusiramo, mada jeste ovo ten talk, ali imamo mnogo talentovanih ljudi. Imamo ljudi koji imaju volju. Imamo novca. Samo problem je u tome što te tri stvari, te tri najbitnije komponente nisu u harmoniji u ovoj zemlji. Jednostavno, problem je u tome što one nisu u pravom mestu, na pravo vreme kod nas. Jednom kada budemo, svako od nas ponosobno učio da iskombinuje sva tri ta aspekta, onda će on biti uspešan i moći će da kaže da je nešto uradio u životu. Ej, za kraj na brzinu, pošto nemamo još mnogo vremena, ako može svako od vas da kaže kako da neko ostvari svoj san, neki savet, na brzinu, molim vas. Možemo, Milane, od tebe. Od mene? Evo, kao prvo, budite jako uporni, jako, jako uporni, jer evo, meni je lično trebalo 6 godina rada, znači uporan, nebitno šta ti drugi govore, pošto ja sam započeo u osnovnoj školi i gde mi bukvalno svaka osoba u osnovnoj školi je rekla šta radiš, gubiš se, guraju me vamo tamo. Tako da, morate biti sigurni ono što radite, da prvo verujete u sebe, pošto ako vi ne verujete u sebe, kako onda mogu drugi? Znači, čvrsto držite taj svoj san i to što želite postaviti, imate taj cilj, i posvetite sebe svaku noć, svaku jutro, zašto to radite, da li želite nešto da promenite, da ostavite nešto ovde za sobom, pošto, šta će biti, neću da zvučim depresivno ili bilo šta, ali šta će ostati od vas kad vas više nema. Pozitivno utičite na ovaj svet, nešto dobro ostavite, imajte dobru nameru, dobro je rekao moj sagovornik kolega, da nebitno šta god želite budete, budite najbolji, ako želite, ako radite za gradsku čistoću, budite bre najbolji u tom poslu. Ako želite da budete naučnik, budite bre najbolji u svom poslu. Jeste da će uvek neko biti bolji od vas, ali to nemojte doživljavati kao konkurenciju, nego kao motivaciju budete još bolji. Ne sad kao, mrzim ga što je bolji, nego super, on je bolji, a ti budi bolji ti. Ti možeš biti najbolji ti, ne možeš niko drugi biti najbolji ti. Tako da, čitajte! Jedite zdravo! I spavajte! Ok? Ajde, bye bye. Sad si rekao šred za nas 6 unapred, ali dobro, mislim, šta će vam svako reći, pratite svoj cilj, budite uporni i bitno je da vam bude zanimljivo to što radite sami sebi. Dalje. Sami sebi.
Karlovačka gimnazija, dame i gospode. Sa samim sobom. Jezička gimnazija, dame i gospode. I on je jezička gimnazija isto. Ja sam užas. Isto. Užas. Gotovo, pa nema više. Sve, pa nema više, gotovo. Jovane. Pa dobro, mislim svakako, mislim, treba prvo čovjek da se odluči prvo. Mora on tačno da zna šta ga najviše privlači, gde on sebe vidi za 10 godina, mislim, da tačno mora da zna šta želi da bude i onda stvarno samo upornost, znači dosta truda, dosta rada, mislim da ne dozvoli da drugi ljudi prave njegove odluke i to, mislim, i moramo da zapamtimo da mi ovde nismo sami, da je svaki poduhvat koji mi radimo zapravo u nekom timu, da je to zajedno s nekim ljudima, da je zapravo nema konkurencije, mislim. Sad, ako mi radimo nešto i ima neko bolji od nas, opet, to ne znači da će taj koji je bolji od nas moći da reši sve probleme ovog sveta, mislim, opet će mu trebati pomoć, opet je potreban taj neki timski rad da bi se uspelo. Hvala. Ja obećavam da ću suziti svoje misli na najmanje što je moguće. Što kraće, molim. Što kraće, da. Pa, ovako, posle ovog što ću da kažem, definitivno niko od vas neće izaći pametniji odavde, niti će to da mu promeni svet, ono, pogled na svet i ostalo. Jednostavno, prvo je bitno, kao što je kolega već rekao, čini mi se da gleda moje skripte, sudeći po tome što je pričao, šalim se. Šalim se. Jednostavno, morate da vidite šta hoćete od svog života. Niko ne može da kaže šta je najbolje za vas, sem za banku kad dugujete kredit, ali nema veze. Drugo, morate da budete izuzetno uporni, da biste bili uspešni, zahteva jako mnogo odricanja. Ja, na primer, jako puno vremena uopšte nisam izlazio. Morao sam da radim, da učim na sebi, morao sam da budem uvek korak ispred i onog nastavnika i svih drugih. Jednostavno, morate biti korak ispred, morate puno da radite. Plus toga, što više napredujete, kao jedno merilo da napredujete, to su ljudi koji su ljubomorni. Najbolji prijatelji postaju ljubomorni na neki vaš deo. Ljudi imaju taj običaj da ako si bolji od njih, vukute dole ka sebi jednostavno. To je normalna stvar, nemojte da vas to nervira, jer čim dobijate neprijatelje, znači radite nešto, napredujete u nečemu. I dobro da skratim, pošto već vidim, ljudi klimaju ono gotovo, Nikola skraćuje. Ne, jednostavno, morate uvek da budete korak ispred drugih. Ja kad uđem na fakultet, iz inata profesoru, moram da spremim celo predavanje unapred da bi mogao njega da zavitlavam. Čisto meni iz zabave. I tako napredujete stalno. Budite korak ispred drugih i to je to. Mislim, moram da skratim priču, bi ja ju do sutra, ali... Pa bit ću kratak, evo za kraj, znači, shvatili ste, šta god želite da budete u životu, nebitno, ono, lekar, pekar, apotekar, što kaže, znači, sasvim nebitno, sanjajte, prosto ne odustajte od svog sna, jer oni ko odustane od svog sna, taj odustaje od sebe, nemojte to vi da budete. Ono što sam spomenuo, da nam je po rođenju dato samo dve stvari, to su vreme i potencijal. Dete, vremena i potencijala jeste vaša vizija i vaš san. Ako vi dozvolite da ta vaša vizija i te vaš san što jurite propadne, to je samo vaše, nešto što samo vi imate i nešto što će se samo jednom desiti. I vi ćete to da odlažete za sutra, za sutra, za sutra, dokle god i nikad se neće ostvariti. Ja mislim, to jest smatram da kao prvo postoje samo tri bitne stvari do ostvarivanja svog sna. To su upornost, upornost i upornost. Zato što, i naravno vizije, zato što da li vi možete pogoditi svoju metu, a da je ne vidite? Ne baš. Tako da, jedino što vam je ostalo na ovom svetu, vi ćete umreti, novac nećete poneti ni u raj, ni u pakao, jedino što je ostalo iza vas ovde je vaša vizija. Ej, ljudi, pogledajte film Whiplash i sad će vam biti jasno. Pogledajte film Whiplash. Sjajan film. Ja ću sada vas pozovem da postavite pitanje našim učesnicima. Ja verujem da ste tokom diskusije čuli od njih mnogo toga što vas je zanimalo. Da, vidim, dižemo ruke. Ajmo od mlade dame.
RTV-a Vodi za preživljavanje emisija i imam jedno pitanje za Milana. Pošto ste sada dostigli 200.000 subscribera, da li planirate neko iznenađenje, nešto za to? Naravno. Već smo na 215.000 i snimili smo novu pesmu i muzički spot koji će premijerno biti na Balkan 2 Festu. To je napisao, znači sve instrumente je odsvirao i napisao tekst zajedno sa Leni, naš drugar Dex, koji je sad opet novi član naše jasrtene ekipe. Pesma se zove Nikad teže buraz. Da, Nikad teže buraz i radi se, neću ništa spoilujem, ali o školi. Samo školovanju. Kako je nikad teže u školi. Vidjet ćete, ima light motiv. I da li, mislim, kakav ste projekat spremili za Balkan Tube Fest? Znači, evo upravo, da vam pokažem, znači na putu isto montiram film za Balkan Tube Fest koji se zove Koji je vaš problem? Vidjet ćete, trajat će pola sata. Snimali smo jedno 5 dana, od 7 ujutru do 11 uveče, znači to je najveći projekat koji smo do sad radili. U filmu su i evo, Igor sa Viz TV-a, i Kovalska, i Srpski tutorijali, i Marija Žeželj, i Dennis Graduate Reporta, i još gomilo youtubera, i bit će eto isto premijer na Balkan 2 Festu. Balkan 2 Fest je najveći projekat koji radim još od januara meseca, ne spavam već 2 meseca kako treba, ali neka sve će se isplatiti. Sad u subotu 24. oktobra u Sava centru je Balkan 2 Fest BTF. Tamo će biti premijerni klipovi gde će biti naš snimak za 20.000 subscribera i premijerni film, bukvalno main stage, ogromna platna u bioskopu. I yeah. Bo aplauz jedan. Imam pitanje za Milana i za Igora. Sad, subscriber sam već koliko, 2 godine, oba kanala, i imam pitanje šta biste radili da nije bilo YouTube-a? Šta bih radio da čime bi nije bilo YouTube-a? Da, nema YouTube-a. Čime bi se bavio? Čime bi se bavio da nije YouTube-a? To je jako, jako dobro pitanje, pošto YouTube me i na neki način ispasio, pošto nisam znao šta ću da upišem, koju srednju školu. Upisao sam Karlovačku gimnaziju, pošto se tamo učio engleski jezik. Engleski jezik je bukvalno glavni predmet. Je kao, super, još ću malo da negujem taj svoj engleski, malo još gramatiku da ispravim vama tamo. I onda je bilo pitanje šta ću. Znam da nisam neki glumac, pošto sam užasno, užasno stiljiv. Nisam nešto za glumu. Jeste mi YouTube sad pomogao malo da razbijem tu tremu. Inače, evo, Milan, pre godinu dana ne bih mogao ovako da sedi da priča s vama. Bio bi skroz preznijan, sakrio bi se iza stola. I to, ali možda, samo možda bih se ipak bavio montažom, ali ne znam, možda čak i turizmom, možda turizam. To što moja sestra je upisala turizam, tako da možda bih išao njenim stopama. Ali eto. Prvo si dobro pobegao s teme i onda si se malo vratio i onda... Da. Ti, Igore? Pa, da nema YouTube-a, verovatno bi našli neki drugi sajt koji bi sada bio aktualan. A da nema uopšte takvih prilika, jel, kao ti, pa ne znam, to radio bi... Kaskaderstvo. Kaskaderstvo. Kaskaderstvo, definitivno. Bravo. Keep smiling, buraz. Keep smiling, buraz. Imamo još pitanja. Pitanje za sve. Da li ste nekada došli u trenutak da odustanete od toga što radite? Pa verujem da svako od nas ovde, budući da radimo nešto što... Tiše, ljudi. Da radimo nešto što nije uobičajno za našu generaciju, za naš uzrast, tako dalje. Ja lično svaki dan dolazim do neke gluposti zbog koje mi dođe da odustanem, ali prođe jedan minut i shvatim da čekaj, zašto me to nervira, bit ću još bolji od toga i tako dalje. Verujem da manje više bit će odgovori slični. Često u ovakvim poslovima često nailazite na neke trenutno nemoguće prepreke, ali samo jedanput vam kvrcne i nađete rešenje, tako da to je to. U suštini samo ako neko ima da doda nešto na njegovu
Na njegov odgovor, da, nemamo vremena baš da pričamo o tome. U redu, prosto, kad sam uzao mikrofon, sad da ga ne vraćam bez veze. ja mislim da ovde nema nikog ko nije poželao da odustane od nečega u životu, u bilo kom trenutku, tako da, to je sasvim normalna stvar, to je ljudski, nego jednostavno u takvim trenucima ustanete, pojedete nešto, lupite sebi šamar ili bilo šta i vratite se u život, vratite se u tok i tako se to prevazilazi. Samo jako brzo dodam. Ja sam svako jutro i svaku noć sam razmišljao da odustanem, pošto nisam želeo da se eksponiram ili tako nešto, ali sad kad vidim koliko ljudi u stvari prati, ne mogu da odustanem, pošto bih razočarao dosta ljudi. I na neki način, znate ono kao želite da ostvarite svoj san i kad vam se taj san dogodi, onda wow, ipak nije kako sam doživljavao to, mnogo je napornije nego što sam to uopšte slutio. Tako da, kad vam se ostvari san, zapitajte se šta ćete onda. To je isto pitanje koje sebi treba postaviti. Ja pravo pitanje. Sanjate novi san. Aplauz jedan za naše učesnike. Zahvaljujem se, bili ste sjajni.